Pozdrav svima ljudi, ja sam vas Hes YouTube kanala, danas ćemo da igramo Stavimo Gajs De Bruyne protiv Ronaldo u Stavimo Gajsu. Ovo je nastavak, to jest revanš, nije revanš nego je nastavak, bio je 1-1, sada je pitanje pobednika, tako da hajde da krenemo. Posiranje u finalu vam je 1 bod, osvojena kruna vam je 2 boda, najviše u jednom gejmu možete osvojiti 3 poena, tako da prvi kreće De Bruyne, krećemo. Idemo ljudi, floor flip. Ovo bi trebalo da bude rutinski lagano. Ali nikad se ne zna. Da vidimo da li ćemo doći do bodova, do poena. Opa. Kako smo ovdje prošli, ljudi, kako je ovo čudno, majke mi, ono, nemam pojma. Ajde, opa, op, idemo ovako, pa idemo ovako, ovdje ne možemo da prođemo. I, evo ga, GG, Rocky Trumbo. Jao, meni se povraća kad vidim ovaj game, toliko nubara postoji ovde, to nije moguće, znači toliko nubara postoji da je to neopisivo, nemoguće da ima toliko nubara u ovoj igrici. I zato govorim, timske igre su najgore, zato što uvek možeš da nađeš na nekog nuba, na neku nubarsku nubinu, vodimo 6:5. Ovi ljudi bi verovatno znaju šta rade. Nećeš ti da mi zauzmeš mesto. Ovo ima srce. Idemo. Ne. A ovi nas haraju, evo zašto sam rekao možda znaju šta rade, jer nikad ne možete da znate šta će se ovdje desiti. Ako bude... Ajmo, idemo ovdje, zauzimamo ovo. Pa onda zauzimamo ovo. Idemo 5-6, da 5-6. Idemo ovuda. Idemo ovako. Pa 5-5. Ne. 6-5, vodimo. On nije sve gotovo, nije sve sigurno, samo jedna razlika, 6-6. 6:6, tesna borba. Borba života i smrti, ja ih sve ovdje haram. Kako ovo znao da ću ja da odem? Au, brat. 6-4, 6-5, da li imamo, znači biti 6-6. Znači biti produžeci. A ljudi moji, ne, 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 opa, ne. Da li je moguće ovo? Idemo na Ronaldo. For flip, ljudi, idemo. Ide Ronaldo. Dva puta je ovdje pobedio. Idemo ovako, pa idemo ovako, GG. Idemo ovako. Ne znam što ja ovo ponavljam, ali... Može mi se. Kako je dobro skin ova panda. Ne, joj. Kako sam loš na ovim kockicama, na ovim. A on dobro je. Uspevam ovdje ovo da prođem. Lagano. Ovo je najteži deo. Ovo je... I kao ove kocke, ovo je najteži. Ne, joj, molim te, joj, idemo, sedmi, GG, ljudi, bombardment, don't fall, nemoj da padneš, ova borba odlučuje, život ili smrt, jedan se eliminisao, što je znači da je ovo
Jako legitimno što se ovoga tiče. Ja ću da pokažem like zato što je ovo legitimno. Ha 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 ha. Što se bro ovi meni smeju. Pa vi znate da je ovo najbolji youtuber. O, vidi ovaj plač. Ne. Au. Ne smem samo da dođemo do bombi. Bombe su smrtonosne u ovom slučaju. 4 od 8. 5 od 8. Haha. Idemo ljudi, GG. 6 od 8, da vidimo da li će Ronaldo doći do preokreta. 6 od 8. Ne. Ne znam, nisam siguran. Tako je, idemo u finale. Ronaldo 2, De Bruyne 1. Paint Splash. Ovo će da odluči da li će Ronaldo doći do svog trećeg boda. I da li će Ronaldo osvojiti krunu. I da li će ovdje biti 4-1. To ćemo da vidimo. Da li će Ronaldo zvani Cristiano osvojiti krunu. Čuka mi sada kuca na 100 na sat. Čuka mi kuca 100 na sat, ljudi. Ljudi, kako je malo falilo da Ronaldo osvoji krunu. Ništa, idemo na De Bruyne. Icy Heights. Da vidimo da li će biti 2-2, da li će se ovo sve nastaviti ili je sve rešeno, da li je sve gotovo. To ćemo samo uskoro da vidimo. Ali vidjet ćemo ako se De Bruyne kvalifikuje za finale, ako osigura mesto za finale, to je sigurno gotovo, sigurno je sve rešeno da je to, da je to kraj. GG. Spin go round, ljudi. Da li De Bruyne prolazi? Da li će se De Bruyne kvalifikovati ovde? Nikad se još ne zna. A ne. Dobre. Dobre. Ne. Dobre. Idemo ovako. Ne. Joj, šta mi se ovde dešava? Šta se dešava sa De Bruyneom? 4 od 8. 7 od 8, da li će se kvalifikovati? Ne. To je to. Ronaldo pobeđuje. Ljudi, sve je rešeno. 2-1. Ronaldo pobeđuje na preokret, ali Ronaldo pobeđuje na preokret tako što je iz dve epizode mu je trebalo da pobedi. Tako da, Cristiano Ronaldo, čestitamo. Tvoja treća pobjeda u ovom serijalu. Jednom je pobedio Oliver Kahn, jednom je Messi, ali Ronaldo je najviše puta pobedio u ovom serijalu. Ovo mu je treća pobjeda, tako da Ronaldo je pobednik i to je to od ovog klipa. Ako vam se svidio, ostavite like i sub i ćao!